Pozdrav svima ljudi. Evo, stala sam. Pozdrav svima ljudi, ovdje je Emo Primetra Rusinović. I danas ću snimati novi video. U ovaj došli... Tu ja sam tu! Da, Fale je tu s vama. Cijela naša porodica. Da, znači mi sad idemo do starog grada, ovo je neki mali mini vlog. Možda, ok, tamo su. Ajde sa. Sam moram da sačekam moju porodicu. Nemoj, Pale, molim te. Nego, izvinite što mi je malo mutno, ne znam baš za vas sad. Nego malo je mutno, da. Evo ga, mi idemo do starog grada, vjerovatno. Znači možete vidjeti da je sve ovo lijepo kićeno. Evo je restoran, tamo gledam, jako je, hotel je neki. A znači tamo je stari grad. Predivni gradić. Evo sad i ovo uopšte nije grad, ovo samo tako se kaže. Stari grad, nemam pojma da je uopšte grad, nemam pojma. Znači možete tamo vidjeti, ako malo pogledate bolje, 2019, da, kakav tamo znakić, nešto, nema pojma. Ovo, ne znam za vas, ovo je jako, jako lijepo. A sad ako malo bolje pogledate, možete tamo vidjeti ovo. I da. Eno ga, tamo je Ilka. Predivno je. Hvala, molim te ne juri toliko. Evo, tu resto. Pojma, možda nešto. Jel, pa već sam pokazala, pa što ne pretražiš. Uho, leden je, a ne želim vam pokažem kako izgleda, znači pokazano malo. Nisam baš našto odbog neke kapeličima, patuljka. A patuljka! A jelka, da, da pokažem jelku, znači ovo će izbliz, možda mi neka velika. Znači, ne diramo! Da ljudi, neću nikada vam pokažem kako izgledam se nosove kapama. Liči na nekog patuljka. Znači evo ga, ulazimo u taj... Da vam pojemo na kao... Čak, gdje je Pale? Pale, dolaz vamo! Hajde! Znači, izvinite što vam je mrak upada u stijeni, ali dobro, sad ulazimo. Evo ga, znači da je nešto. Hajde, dovate da se... Ne diraj Luka! Ne diraj Luka, ja sam se već sad malo prije opekla. Znači srećno godine veče. Znači ovdje je super. Ne znam za vas. Znači možete jednom posjetiti ovo mjesto. Možete jednom posjetiti ovo mjesto. I da ljudi, ja mislim da su sad ovi neki iz inostranstva. Sad ljudi, pojma, nemam uđitelj. Znači ljudi, ja mislim da su sad ovo neki iz inostranstva. Znači... Ljudi, čekaj. Trenutno je... 8.4. Da, ja. Uveče, da. Znači, srećno badnje veče svima, naravno. Znači, možete vidjeti kako je ovo lijepo. Znači, bukvalno morate jednom doći ovdje. Koji se nam je gore, lako će doći ođe. Čekaj, čekaj. U budvu. To sam se ja slikala prošle godine. O majko mila. Ej, tamo roditelji i tu mali brat koji je uvijek učest... Evo, već ti snimila. Pale, jesi las dolje, molim te. Okej, znači ovo je moj mali brat, znači, nadam se da ste se već jednom s njim upoznali, loser iz FNAF-a, da, jako je jako neprikladan video, ja mislim, jer tu ima jako puno. Da, znači ja sam u nekim gača videima njegu bacila. Pale, znamo da si tu, nemoj da se kriješ, jer ćeš da pogineš. Tako da ideš ubiti. Evo tu ruki restoran, ne znam, nešto tamo zatvoreno. Nisu kokice. Nisu kokice.
Znači, evo ga. Crkva. Prelepi grad i crkva. To je predivno. Ovi više liči na neki Big Ben tamo. Znači, predivno je. A ne, ništa drugo da kažem. Koji Big Ben? Pa šta liči ono tamo gore na Big Ben malo? I veličina je malo. Nalik je... E, mama, mogu sam da pokažem tamo ne topove? Hvala. Znači, ja ne znam da li ćete sad vi uspjeti vidjeti, znači, zaboravila sam upaliti blic. Znači, topovi, evo. Sada se ljudi penjamo gore, da vam pokažem. Znači, idem skroz gore, znači što sam zaboravila blic upaliti, pa da lakše vidite. Evo ga, top. Top. Evo ga, top. Znači, predivno je čaluka. Znači, okej, okay, namaš ti tu penjat. Evo, na cavi pališ. Šut kao nešto neš. Fotkao se. Fotkao. Top. Evo, sedi. Ma tamo kod nekog studija, nešto na opolj, nešto je. Više ne zna, niđe smo. Oh, sad i znam da smo sad. Znači, nadam se da je ovo vamo lijepo. A pale badnjake. Aha, samo pale badnjake. To pale badnjake, naravno. Kao što vidite. Evo ga. Samo malo da se približim. Evo ga. Znači, meni... Ljudi, meni se ruke skroz zelenilo, znači... Ne znam više. Znači, ja vam se javim kada dođem. Najprije da presim glavu se banjacima, tako da vidimo se.